Sine, hajde još nešto malo da čelabrcneš. Neću, hvala. Sine, znam, mama, da ti je teško, ali skoro ništa mi nisi jeo drugog ručka, već je 5. Hoću sam s njim da ostane, mama. A da napišeš pisamce drugu Titu. Pa znaš kako će to da te obraduje? Na turneji je mjesec dana. A mjesec dana? A ček da napravi mama palačinke. Ma neću da jedem! Sa bananom i kikirikijem. Elvis je taj najviše voleo da poručke. Dobro, napravi mi samo 15. 18 komada. I nijednu više! Što je bilo? Šta je bilo? Pitam ja šta je bilo. Zašto ste svi neraspoloženi? Ko je neraspoložen? Neda. Ma kakva Neda? Ivica. Nemoj da pričaš. Mnogo je tužan što je Elvis preminuo. On je meni ljubav. Danas jako malo jeo. Ma nemoj da pričaš. Samo 2 kokoške, šerpa musake i samo 2 jufke štrudla od oraha. Au, A ovolika mi štrudla. jadno dete, pa nije mu stvarno nije dobro. A Neda? A šta Neda, šta si zapeo za Nedu? Jesi ti gledala sinoć onaj film Lude godine? Jesam. Lep film, a? Mnogo mi se dopao. Šta je tu tebi lepo, izvini molim te. Jedna divna devojka iz divne porodice se zabavlja i ostaje trudna sa Barabom, sinom jednog preispoljnog seljaka. A? Šta smeš? Dopao mi se Žika. Mnogo dobar i mnogo smešan čovek. Narodski tip. Narodski tip, a? Pa jel bi volila da imaš jednog takvog za prijatelja? Mnogo bi volela. Svi bi se radovali. A on ti je predstavnik radničke klase. Nemoj sad ti tu da mi levičari. Zbog takvog vaspitanja se upropaštavaju devojke. Vidjet ćeš, ima da snime i nastavak posle. Ta devojka divna ima da se uda za tog sina od tog seljaka i ima da rode nekog kretena koji je isti deda. Što ono kažu, kakav deda, takav unuk. Nego, šta je sa Nedom? Jer ima ona dečka, jer se čudno ponaša, jer dolazi kasno kući sa drugaricama. Evo je Neda, pa možeš sam da je pitaš. Nedo! Nedo, dušo! Da, mama. Šta se desilo? Ne želim da pričam o tome. Joj, znao sam, trudna je, znao sam. Ljubo, smiri se, pozvaćemo Ivicu, sigurno su razgovarali. Brat i sestra su. Ivice, dušo! Su palačinke gotove? Zašto je tvoja sestra neraspoložena? Ma ništa, otkačio je neko i ona stalno povraća i plače i ne znam šta je. To još uvek ne znači da je trudna. A ko je otkačio? A otkačio neki, ne, ja se ne bavim tim stvarima, znaš. Mislim da se zove Petar i on je kao najbolji. I rekao joj je da ne širi noge kao ostale devojke i da se ugojila i valjda zato otkačio. Je rekla još nešto? Rekla da neće bez njega i napravi mi te palačinke više. To još uvek ne znači da je trudna. Pa šta sam ti rekao? Sam ti lepo rekao da to... Pa da, ovo sad već ne zvuči dobro. A mi smo dužni kao roditelji da joj pomognemo. Mislim da ti treba da razgovaraš sa ocem tog Petra. Sa Žikom? Pa ne znamo mi da li je Žika. Pa sigurno se zove Žika. Nedo, dušo, tvoj brat nam je sve ispričao. Ako te taj Petar neće, onda te on i ne zaslužuje. Sine, sedi ovde, molim te. Reci mi, zašto misliš da je taj Petar najbolji za tebe? Zato što je najbolji, tata. Niko ne ume da izvede to što on ume. A rekao mi je da ima bar 100 devojaka koje su bolje od mene. Ako te neće, neće te. Ne možeš na silu da ga nateraš. Ako si trudna, trudna si. Ali mi ćemo ti pomoći. Trudna? Kako da budem trudna? Pa ne znam kako. Nekad neke žene ostanu trudne. Pa kako da budem trudna ako sam nevina, mama? Rekla si mi je devojka mora da bude nevina do braka. Kao ti, sećaš se. A to si rekla, a?
Ali šta pričate više te gluposti? I kakve to veze ima sa ozbiljnim problemima kroz koje ja prolazim? Moja karijera je potpuno upropašćena. Nikada neću igrati u grupi kod Petra Slaja. Pa ti nisi trudna. Ko je taj Slaj? Petar Slaj, baletski koreograf. Baletski koleograf. Onda to i nije ništa strašno. Pa kako nije strašno, mama? On je jedini koreograf modernog baleta kod nas, a znaš da mrzim klasiku. I šta ja sada da radim? Da idem na folklor? Ma dušo moja, hvala Bogu da si tako glup. Mislim, naivna i dobrodušna. Rešit ćemo sve to. Važno je samo da ti slušaš mamu i tatu. Hoću. A Nedice, hoćeš li da nam kažeš zašto povraćaš sve ove dane? Pa pusti dete, možda se otrovalo, možda ima salmonelu, možda je čir, šta ima veze? Pa pokušala sam da smršam, ali ne vredi. Zauvek ću da budem debela. Ali to više nije ni važno, kad nikada neću biti moderna balerina. A što ne ideš kod Lokice? Kod koga? Lokica Stefanović otvorila je novu školu modernog plesa. Informiši se malo. Pa to je fenomenalno. Bratić, ti si genije. Konačno se to tvoje bespotrebno znanje isplatilo. Mama, daj mi te palačinke. Idem. Ja se izvinjam, a ko je ta Loknica? Je to žensko?